Ovo su Bitcoin vesti. Vi ostanite do kraja da čujete i vidite šta se to pisalo i pričalo, a vezano je za Bitcoin. Ako vam se svidi video, obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal i pišite dolu u komentarima neko vaše mišljenje. Kao i uvek za početak Bitcoin vesti, Bitcoin cena. Ona u trenutku snimanja videa iznosi $69.870. Kao što možete vidjeti na Bitcoin chartu ovde, bukvalno nekoliko dana unazad. Cena Bitcoina je bila oko $70.000, par stotina gore, par stotina dole. S obzirom da se večeras zatvara i nedeljna i mesečna sveća, očigledno je da se Bitcoin umirio i da čeka 1. april. A kao što sam i rekao, večeras ćemo imati zatvaranje nedeljne sveće, takođe i mesečne sveće vezano za Bitcoin chart. A ovde sa ove slike imate informaciju da posle 12 godina prvi put ćemo imati 7 zatvorenih mesečnih sveća u zelenom, kao što možete vidjeti na slici. Da li ćemo možda i sledeći mesec, 8. vidjeti na mesečnom nivou zelenu sveću, što bi prvi put bilo u istoriji Bitcoin charta. A jedna od najvažnijih vesti koje smo vidjeli u prethodnom danu, a verujem da ste i čuli, da je osnivač FTX menjačnice Sam Bankman-Fried osuđen na 25 godina zatvora zbog multimilijarderske prevare nad svojim korisnicima. Da li se slažete da je 25 godina dovoljno za ono što je on uradio celom kripto svetu? Pišite dole u komentarima šta vi mislite za ovu presudu od 25 godina. Ovdje sad imamo jednu vest koja dolazi iz Brazila. Brazilska berza B3 ponudit će Bitcoin futures od 17. aprila, ako dobije zeleno svetlo i odobrenje od tamošnjih regulatora. A da smo negde pred vratima početka smanjivanja kamatnih stopa u Americi, možete vidjeti iz ovog posta ovde i izjave Jerome Powella. On je rekao, ne moramo da žurimo sa smanjenjem, možemo da sačekamo i postanemo sigurniji pre nego što smanjimo stope. Očigledno je da se već razmišlja i ide ka tome da se počne sa smanjivanjem kamatnih stopa. Svakako verujem u naredna 2 ili 3 meseca krenuće smanjivanje kamatnih stopa u Americi i dolari će postati jeftiniji. A u poslednjih nekoliko meseci, tačnije od januara kada smo dobili Bitcoin ETF, mogli ste čuti u nekoliko navrata pozitivno mišljenje izjave od BlackRockovog izvršnog direktora Larrya Finka povodom Bitcoina. Ovde sada imate i njegovu poslednju izjavu gde je on rekao da je BlackRockov ETF najbrže rastući ETF u istoriji i da je on veoma bullish na Bitcoin na dugoročnom planu. Svakako ovo je njegova izjava, a da li ste vi bullish što se tiče Bitcoin cene na dugoročno? Ovde sada sa slike imate sjajnu usporedbu digitalnog zlata i fizičkog zlata. Sa leve strane imate zlatne poluge u vrednosti od 3 milijarde dolara. Da bi to čuvali i skladištili, morate imati dobar sef ili dobru banku. A što se tiče digitalnog zlata ili Bitcoina, ovde imate takođe 3 milijarde dolara u Bitcoinu, a vaš sef što se tiče Bitcoina samo su ovih 12 reči koje trebate zapamtiti i nemojte ih nikom davati. Ovo je razlika koliko je Bitcoin bolji kao digitalno zlato nego ova zlatna poluga kao fizičko zlato. Gde god vi budete, Bitcoin je sa vama, a zlatne poluge teško. A pre nego što čujete sledeću Bitcoin vest, ja bih vas zamolio da lajkujete video ako vam se svidio do sada i da se pretplatite na kanal. Ovde iz ovog posta, iz ovog videa, možete čuti legendarnog Da Vincija koji je davne 2013. godine bukvalno molio ljude da kupe Bitcoin koji je tada imao cenu samo $1. Ja se nadam i verujem sigurno da je dosta ljudi u to vreme tada kupilo Bitcoin sa nadom da ga nije još prodalo. Sada su multimilioneri. Ovde sada sa ove slike imamo još jednu pozitivnu i bullish vest vezanu za Bitcoin. A ovde vidite koliko količine Bitcoina ima na kriptomenjačnicama, a jedna informacija da je 9,5 milijardi dolara u Bitcoinu povučeno sa kriptomenjačnica od kako su pokrenuti Bitcoin ETF-ovi u Americi, što svakako ukazuje na veliku potražnju. A još jedan dokaz da je za Bitcoinom potražnja sve veća možete vidjeti iz ove slike ovde gde se kaže da je 27. marta od strane Bitcoin ETF-ova u Americi kupljeno 3535 Bitcoina, dok je samo 850 novih
izrudareno i ubačeno u cirkulaciju. Bitcoina će biti sve manje u narednom periodu, pogotovo posle halvinga, a potražnja će biti sve veća. A što se tiče Bitcoin ETF-a u Americi, imamo još jedan rekord od strane Arka i Cathie Wood. Njihov rekordan priliv od $201,8 miliona u Bitcoin. Do sada je njihov dnevni prosjek bio oko $50 miliona, znači puta 4 samo u jednom danu, jer očigledno je da se svi grabe pred halving da dokupe što više Bitcoina. Znam da ste ovakve postove dosta puta vidjeli i čuli u mojim Bitcoin i altcoin vestima, ali želim dodatno da vam skrenem pažnju, pogotovo vama koji ste novi u kripto svetu. Nemojte nikome davati vaših 12 reči, vaša fraza je samo vaša, ne trebate je deliti ni sa kim. Nemojte nikad tu frazu i 12 ili 24 reči deliti i čuvati na nekoj online platformi. Naravno, nikada nemojte vaš wallet, da li je to Metamask ili bilo koji drugi sa kriptomenjačnice, povezivati na neke sumnjive sajtove i decentralizovane aplikacije. Pamtite vaših 12 ili 24 reči u pisanoj formi daleko od očiju drugih. Sada jedan post koji svima treba da bude jasan. Kripto nikad ne spava. I to bi bilo to što se tiče današnjih Bitcoin vesti. Ja se nadam da ste ostali do ovog dela. Ako jeste, sada ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sledećem videu.